Zadovoljni što smo danas predali materijale našeg ministarstva i pridružili se globalnoj baterijskoj alijansi ili kako se to već naziva i zadovoljni razgovorom sa Svenjom Šulce, ministarkom za ekonomski razvoj Nemačke i nastavit ćemo da radimo i važno mi je da smo i danas istakli da Srbija, ukoliko budu garantovane sve mere ekološke zaštite i sigurnost za naše ljude i zdravlje naših ljudi, ne očekuje da glavni ton priče bude na rudarenju i već na celokupnom vrednostnom lancu, što znači ogromnu prednost i ogromnu dobit za naše građane, znači i fabriku katoda i fabriku baterija i fabriku električnih automobila, ali za nas je važno da ulazimo u te globalne asocijacije, globalna društva koja se bave budućnošću, jer vam je potpuno jasno da videli ste da u Africi više od 60% ljudi ima ili nema električnu energiju ili ima problem sa električnom energijom. I kada su sušne godine kao što je ova bila, onda imate strašne probleme i u Zambiji i u mnogim drugim zemljama. Mi ćemo se sa tim, nažalost samo Srbija o tome govori, drugi ne govore, koji su u mnogo lošijoj situaciji od nas i oko nas, ali oni valjda ne vole da pričaju o tome, vole da žive o svojim balonima neistina. Ja dobro znam sa kolikim i kakvim problemima ćemo se suočavati, zato moramo da gledamo u budućnost kako da rešavamo problem električne energije i kako da pravimo i da obezbeđimo finansiranje nuklearnih modularnih reaktora, kako i na koji način da garantujemo postojanje električnih vozila u našoj zemlji, korišćenje veštačke inteligencije, jer to bukvalno popije ili pojede, kako god hoćete, toliko električne energije da mi nismo u stanju da proizvedemo. Tako da bezbroj stvari su ovde na stolu, moramo da gledamo u budućnost i moramo da se pripremamo za budućnost.